Gospodine Dukić, ja sam malo razmišljao, hajde da kažem, analizirao sve ove utakmice koje su do sada odigrane i jedna konstatacija važi za sva tri meča, a to je da smo u sve tri utakmice bili na domak, da smo imali pobedu u rukama, da je na kraju bilo onako kako je bilo. Pretpostavljam da i vi imate neko svoje saznanje i svoju analizu svega do sada. Ne pretpostavljam, nego sam siguran. Pa da vam kažem, sve je to slaba utjeha. Ja hoću da vam kažem jednu stvar, da smo mi ispustili da kažem 6 bodova. Tako iz obijenih maltene, to su bili osvojeni bodovi kroz neku našu priču i kroz ono što smo mi igrali. Ali fudbal se igra za golove. I mi smo sve uradili, ja ne mogu da ne budem zadovoljan kako moji igrači izvršavaju zadatke što se tiče onoga što ja tražim od njih, ali individualne greške, dekoncentracija, to su početničke greške, to je neshvatljivo. A volio bih da kažem da u razgovoru s igračima i kad smo odradili analizu, kada smo odradili analizu, vidjeli smo da nije to tako bilo loše protiv Proletera, nego naprotiv, mnogo dobro, možda će nekima djelovati smiješno, ali ja bih volio da mogu to ljudi da vide, da koliko smo mi dobro odigrali prvo polovrijeme, pa čak i drugo, i posjed lopte i šanse, samo malo u završnici koncentracije, bolji odabir pasa. Jer jednostavno, čak i ja da vam pošteno kažem posle utakmice, jer nama je svima rezultat u fokusu i mi smo opterećeni time. A kada sam pogledao utakmicu, a gledao sam je 3 puta, potpuno drugačija slika. E sad, slaba je to nama utjeha zbog izgubljena 3 boda. I jednostavno, ja nikada, mene su bodovi najvažniji, naravno kao i svim u klubu igračima, ali ono što ja hoću da tražim igru i da Radnički igra prepoznatljivo, to se već naziru u konture. Bar je to neko moje mišljenje, a možda sam ja previše subjektivan. Ja pokušavam uvijek da budem realan, da sagledam neke stvari i ja igračima mogu dati priznanje za dobar dio odigrane utakmice protiv Proletera, u sve one stvari koje su se dešavale, a naravno mi ćemo pokušati da ispravimo sve ove greške koje smo napravili, individualne, pa čak i neke grupne. Jednostavno, mi moramo na tome raditi i igrači će to ispraviti. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu igrati još bolje, ali nam trebaju bodovi. I osvojiti bodove koji, vjerujte mi, moj neki utisak i u razgovoru s igračima i sa stručnim štabom, kada dođe to, kada dobijemo, kada prvu utakmicu, kada uzmemo 3 boda, ja mislim da će to da onako... Sećate se šta sam rekao, negdje ćemo to naplatiti. Još jedan detalj hoću da komentarišete. Mislim da je u drugom poluvremenu psihološki moment. Mislim da se uvukla malo nervoza, da je arbitar, vi nećete komentarisati, ali svojim načinom. To tako sude sudije koji znaju da to sude. Svojim načinom napravio neku nervoznu atmosferu u našim redovima i možda se tu negdje izgubio i taj pas i to što vi tražite. Pa da vam kažem, nije se izgubio pas u drugom periodu, to vama djeluje previdno. Ja bih volio, ja vam kažem i sa vama zajedno da pogledam, pa da vidite, nije se izgubio ni tu pas. Mislim na nervoznu igru, na neke nepotrebne greške. Bilo je nervoze, bilo je nepotrebnih grešaka, pada koncentracija, ali se nije izgubio pas. Znate zbog čega sada ja slušajući ljude koji ovdje jednostavno poznaju fudbal ili misle da poznaju pojedini. Da, i toga ima. Uz dužno poštovanje, oni jednostavno sada gledaju kao spasio Bulajić. Ne, nije tačno. Spasio Bulajić na 2-1 kada smo se mi otvorili. A i te šanse koje su oni napravili. Sad ću vam reći statistički jedan podatak, mada statistika može da prevari. Dobro. Ali mi smo imali 6 maltene 100%-nih šanse. Oni su, dali smo jedan gol, znači 5, a oni su dali 2 gola i imali su 400% šanse. Posjed igre... Njihov prvi šut je završio mreže. Završio mreže. Ali sve to pada u vodu kada uzme 3 boda. Ja to mogu... To je jednostavno tako. Ali ja vam kažem, surova igra. Surova igra i vrlo, vrlo čudna igra. Čudna igra u kojoj i ako dominiraš, i ako igraš, ako ne daš, ne iskoristiš svoje šanse, protivnik te kazni i onda se stiče drugačije utice. Zato ja ne želim ni jednog momenta da odustanem od onoga što radim, jer znam da će to doći za kolo ili dva i znam da će igrači prepoznati to i da će se ovdje igrati dobar fudbal i osvajati bodove. Ono što je najvažnije, ali i kad osvojite bodove,
vi ste zadovoljni, ali ako ih osvojite još uz dobru i prepoznatljivu igru, onda je zadovoljstvo mnogo veće, jer to je satisfakcija za sve nas koji radimo u fudbalu, a posebno za mene kao trenera. Moje način razmišljanja je takav. Ja dolazim, pratim vaše treninge, vidim i vaš temperament, vidim i šta tražite, tako da ovo što ste rekli je u stvari to. Treba biti malo strpljivi i to što očekujemo će doći. Evo, prve prilike, Bežanije, niko kao vi, s obzirom da ste beogradski trener, da tako kažem, ne poznaje te beogradske timove. Možda je prilika da preko Bežanije naplatimo ovo što smo ovde nepotrebno izgubili. Da vam kažem, ja ne želim nikada ništa da obećavam u fudbalu. Kada nešto obećate, može da vam se vrati kao bumerang. To je broj jedan. Bežanije je dosta kvalitetan tim, došlo je tu dosta igrača, oni već dugo i niz godina igraju ovu prvu ligu. Biće teška utakmica u svakom slučaju. Da. Ja sam to stalno ponavljam, potpuno je sve jedno igrali na strani ili kući. Možda taj, ajde, vještačka podloga na koju mi nismo navikli, ali jednostavno mi ćemo morati da se priviknemo i na to i da odigramo. I mi nemamo mnogo nekog izbora, mi ćemo igrati svoj prepoznatljivi stil igre i probati na sve načine, one sportske, da osvojimo 3 boda. Ali hoću da isto dam priznanje Bežani, koja nije ni malo naivan tim, i treba biti oprezan, treba biti pametan, strpljiv, koncentrisan, i onda nadam se da uspjeh neće izostati. Osim Bože Mančića, koga eto retko pominjemo, koji ima tešku povredu, sve ostale igrače imate na raspolaganju. Pa igrači su svi zdravi, ima tu nekih malih sitnih povredica. I Petrov, da. Ima malih sitnih povreda, neki su mehaničke prirode, ima nekih, ne znam, nije sam plihova, kako da ih nazovem, da. Što pričinjava problem žuljeva igrače, ali jednostavno svi su zdravi. Mali problem ima Spasić sa premicačem, ali mislim da će oni do utakmice biti svi zdravi. To znači, mi ćemo staviti samo na igrače koji su zdravi, koji mogu da pruže 100% svojih mogućnosti, bez obzira o kome se radilo. A što ste rekli da ima novih igrača, moram samo i ovo da kažem. Ovi igrači novi koji su došli u klub, oni jesu kvalitetni, jesu dobri, treba ali treba to malo i da pokažu, malo čak i malo više želje. Ja nemam problem sa tim da to javno kažem, da li je to bio igrač iz Pirota ili došao sa strane, od nekih sam više očekivao. Razlike, znači razlika nema, za mene je svaki igrač isti, i jednostavno oni koji budu najbolji, koji budu najviše pružali, zalagali se, oni će igrati. E sada, da vam kažem, ja neću raditi rezove preko noći. Daću šansu još nekim igračima, razgovarao sam sa njima, nisam zadovoljan kako igraju, pa čak ni oni sami nisu zadovoljni, ali pružit ću im još jednu šansu, a posle toga već neće biti milosti. Morat će se zamisliti. Ni za koga. Ipak strpljenje sveukupno, strpljenje, ja se nadam da ćete se zadovoljni vratiti iz Beograda. Neka se sreću. Hvala vam, hvala vam na lijepim željama, sreća će nam biti potrebna. Ja se nadam najboljem i vidimo se. Vidimo se posle pobjede, daj Bož. Hvala puno. Hvala i vama, prijatelji.